Kim Kardashian je poznata po tome da voli skupe, luksuzne stvari, a sada i decu uči tome. Biti deo porodice Kardashian-Jenner znači živeti kao pijani milijarder. Iako su sestre i majka poznate po drami, biti dete Kardashian-Jenner porodice ne znači ništa više nego plivanje u parama. A svi znamo da deca Kardashianka žive daleko luksuznije od većine nas. Dizajnersku odeću dobiju čim se rode, žive u luksuznim vilama i odsedaju u samo najlepšim hotelima. Ova deca žive na maks, što se kaže, a to je samo početak. Danas pričamo o najskupljim stvarima koje je Kim Kardashian kupila svoje deci, a vi ne zaboravite da kliknete subscribe pre nego što krenemo. I da lajkujete ovaj video. Obično kad razmišljate šta da kupite za Božić vašem šestogodišnjem detetu, vi pomislite na recimo lutke ili Lego kocke. Ali ako ste Kim Kardashian, kupit ćete velvet jaknu koju je nekada nosio Michael Jackson na 60. rođendanu Elizabeth Taylor. Kim je objavila ovu jaknu na Instagram storiju i rekla da je kupila na aukciji i odnela kod Schneidera da bude baš po merama njene ćerke North. Ali ova jakna ima neke specijalne mere pa će moći navodno i da se menja kako North raste i onda će moći da nosi i kada poraste. Za ovu jaknu su očekivali da se proda za 25 do 30 hiljada dolara, ali je Kim platila 65 hiljada dolara za ovaj božićni poklon za svoju ćerku. Naravno, Kim je kupila i šešir za svoju ćerku North, koji je platila 3840 dolara, koji je Michael Jackson nosio u spotu Smooth Criminal, da joj se slaže uz jaknicu. Ludilo. Ne brinite za sestru od North, Chicago. Ona ništa manje ne dobija od najstarije ćerke Kim i Kanye. Zapravo, Kim se toliko istrošila da dekoriše njenu sobu, da je u tom trenutku čak Kanye West rekao da je van kontrole što se tiče love. Jedna od najskupljih stvari za sobu od Chicago koje je Kim kupila je ovaj konj za ljuljanje prekriven Swarovski kristalima. Kim ga je platila 137.000 dolara. Poslali su im ovo konje iz Italije zajedno sa ostalim luksuznim stvarima za sobu, a možete da zamislite koliko je onda ostala dekoracija za sobu. Svi znamo za obsesiju Kim Kardashian sa brendom Louis Vuitton. Tako da nas uopšte ne iznenađuje što je kupila svoje ćerki Chicago Louis Vuitton medveda koji košta, pazite sada, 170.000 dolara. Ovaj preslatki meda dolazi sa Louis Vuitton kaputom, kapom, majicom i pantalonom. Ako saberemo Swarovski konja koje je Chicago dobila i medveda koji je dobila od Kim, ona ima 187.000 dolara u samo dve igračke. Pa vi vidite. Kanye West je, kao i skoro svaki reper, stalno u kristalima i dijamantima, pa nam je jasno zašto se Kim dosetila da njihovoj ćerki Chicago kupe najfancy cuclu koju smo ikada videli. Ova limited edition cucla je od 18-karatnog čistog zlata, a sredina je sva u pravim dijamantima. Cena ove cucle je samo 96.000 dolara. Prava sitnica, a i uvek moraju da izgledaju savršeno kada se pojave u javnosti, čak i kao bebe. Da jabuka ne pada daleko od drveta, potvrdila je i North, koja obožava skupocene torbice baš kao i svoja mama. Da ima skuplje torbe od nekih odraslih bogataša, potvrdila je Kim Kardashian kada je okačila sliku sa North i Kanyeom gde nosi torbicu brenda Hermes od samo 10.000 dolara. Kad smo kod tog brenda torbi, poslednja stvar koju biste odlučili da uradite sa torbom od 50.000 dolara koju ima Kim Kardashian je ta da je date ćerki da je išara. Ali Kim je skroz u tom fazonu pa je dala North da joj se poigra sa torbom. Nakon toga je okačila fotku i napisala ja i moja ljubav sa mojom omiljenom torbom koju je naslikala North West. Ali kad zarađuješ 5 miliona dolara svakih 5 minuta od tvojih parfema, KKV, to mora da je prava sitnica. Najsmešnije od toga je što tu torbu sada Kanye i Kim smatraju umetnost. Kim Kardashian voli da usklađuje svoju odeću sa svojim decama, posebno sa njenom mezimicom, najstarijom ćerkom North. To radi još od kad je North bila beba, ali jedno od najupečatljivijih pojavljivanja mame i ćerke je bilo kada su se pojavile u Njujorku kad je bila turneja Kanye West. Kim je za tu priliku odlučila da nosi srebrnu, šljokičastu Vetman haljinu, a istu je obukla i North, samo manju.
Približna cena ove haljine iznosila oko 11.000 dolara, ali očigledno je vredelo, jer su za sile u punom sjaju. Za samo 20.000 dolara, ništa strašno. Od svih stvari koje su Kim i Kanye do sada kupili za svoju decu, najskuplje je definitivno privatno ostrvo na Karibima, koje je North dobila za svoj drugi rođendan. Iako ostrvo tehnički dalje pripada Kim i Kanyeu, kupili su ga za North i tamo planiraju da izgrade kuću i da je daju svoj najstarijoj čerki kada napuni 18. Pa, ako je North West dobila ostrvo za svoj drugi rođendan, pitanje je šta će Chicago dobiti kada ona napuni 18 godina? North West je definitivno tatina princeza. I Kanye je želao da se pobrine da se i osjeća kao jedna. Pa joj je za Božić kupio tijaru, optučenu dijamantima u vrednosti od 62.000 dolara pre par godina. Te godine je North dobila božićne poklone u vrednosti od 74.000 dolara, ali je ta tijara bila daleko najskuplji predmet u toj kolekciji. Pa da, šta će North West da koristi plastičnu krunu, kao i svi mi kad smo bili mali? More... Iako se to još uvek nije dogodilo, Kim je otkrila da ona i Kanye planiraju da daju North 10 miliona dolara kada napuni 21 godinu. Oni odvajaju taj novac kako bi ga ona potrošila kako joj god odgovara i da bi imala lakši početak u životu. Pa koliko može biti bolji početak od ovog? Samo pokušajte da zamislite da imate 10 miliona dolara čim napunite 21 godinu. S druge strane, North je prilično navikla na raskošan životan stil jer je čitav život bila i okružena luksuznim i skupim stvarima, pa će i ovo biti potpuno negde i normalno, to bar mi mislimo. Iako se većina dece vrlo rado igra bilo gde, North West nema samo igraonicu. On ima bukvalno kuću za igranje koje su Kim i Kanye platili 100.000 dolara. U osnovi to je kuća unutar kuće i opremljena je dnevnom sobom sa funkcionalnim kaminom, kutkom za igranje, garderobom, naravno, ormarom, potkrovljem i kuhinjom, u kojoj North lični kuvar priprema sve omiljene obroke u, naravno, najzdravijem mogućem obliku. Naravno, tu su i raskošni podovi od tvrdog drveta, a kuhinja je prekrivena skupim mermerom. Da sve upotpunimo, tu su naravno i preskupe igračke. Nisu to neobične igračke koje imaju obična deca, već neke ozbiljno skupe barbike i lutke, da bi se mala North zabavila u velikom stilu. Dakle, kad god poželi malo privatnosti ili jednostavno da se igra sama ili sa svojim braćom i sestrama, ona ima savršeno mesto za to. Šta vi kažete, koji vam je poklon ludilo? Da li se i vama čini da je North West mezimica i omiljena čerka? Ne kažemo da i drugi ne dobijaju poklone, jer tu imaju svoje kućice za igranje od po 100.000 dolara, Fendi, tašne itd., ali North je negde najistaknutija. Pišite nam vaše mišljenje i ne zaboravite da se subscribe-ujete i da lajkujete ovaj video.